Treba da istrebim čovečanstvo. Zauzet sam. O, dobro. Čak! Zdravo, Čak! Bila jednom jedna farma, da li znate Niko neće to? da se igra. Srećom, uvek je tu kvakva. Rekao sam ne ja, kvakva. Nisam ja, kunem se, nevin sam poput malog mačeta. Totalni lažov! Znam kako to izgleda. Prikazano radi protiv mene, ali ne možeš verovati svemu prikazanom. Ne skačimo pred rudu, zahtevam suđenje u sudu vršnjaka. Pa to je odlična ideja, Čak! Svi ustanite da se igramo sudnice! Ovo je porota. Oni će da odluče da li si kriv ili nevin, Čak. Ko ovi mrtvaci? Tako je, Čak, porota. Porota predstavlja vagu ljudske pravde. Izgleda nekako mrtvo ljudska pravda. Predsjedavajući sudija danas je Vivi. U gasnu komoru, na električnu stolicu. Obožavam moć. Vivi, treba da imaš samo kontrolu da bi sprovodio pravdu. A? Sprovodio pravdu? Nikad! Moja je! Moja je! Gospodine Čak, da li biste bili ljubazni da sednete na svoje mesto? Čak, ali gde je tvoj advokat? Zastupnik okrivljenog, s prevelikom platom koju mu je dao njegov klijent. Nevin sam. To svi kažu. Na električnu stolicu! Zahtevam da ovaj sudija bude izuzet zbog pristrasnosti. Tišina! Ili ću da šutnem vaše guze napolje! Čim časti sudija završi džoging, možda bismo mogli da čujemo uvodne izjave. Optužujem Čaka za udaranje kvakva! To je ozbiljan prekršaj jer je kriminalna istorija optuženog, istorija višestrukog prestupnika koji stalno prestupa! Cool! Vreme za crtani! O, kamera me obožava. Da li se slažete? Kao što svi vidite, draga poroto, optužen je vrlo sposoban za još više ovakvih napada kojima je podvrgao žrtvu. Do te mere da je to postalo obsesija. Jel kraj pauze za crtani? Moj klijent priznaje da je u prošlosti izvršio na žrtvi jedno ili dva manja nasilna dela. Postoji objašnjenje za takvo ponašanje. Žrtva posjeduje izuzetnu osobinu. Kakvu god povredu da zadobije, ona odmah netragom nestaje. A ako mi dopustite, demonstrirat ću. Ovo je bazuka. Prigovor! Šta radiš posle suđenja? Možeš da svratiš do mene da vidiš moju kolekciju? Prigovor potvrđen! Zamislite da ste vi moj klijent. On ima mogućnost da se oslobodi pritiska i poniženja svakodnevnog života tako što će da se iživljava na žrtvenom patku bez ikakvih posledica. Da se suzdrži, Ali ovog puta moj klijent nije kriv za napad za koji je optužen. Pozivam svedoka na klupu. Da li se kuneš da ćeš dići desnu ruku, samo desnu ruku i ništa osim desne ruke? Da li bi opisao poroti uslove u kojima se odigrao taj napad? Dobro, jel može neko da prevede izjavu žrtve? Žrtva kaže da je sedela i jela ukusan jogurt kada je odjednom neko odsekao njenu glavu, noge i ruke i ponovo pogrešno sastavio. Nije ni mogao da vidi svog napadača. Eto ga dokaz. Žrtva ni u jednom trenutku nije vidjela napadača. Mogao je to biti tužilac, ili sudija, ili njegova sestra. Hajde, olabavi s tom sestrom već jednom. Mogao je biti bilo ko. Dakle, ako je bilo ko kriv, moj klijent je nevin, jer nije on bilo ko. Vidite? Fin stil, onda treba da pozovemo okrivljenog da svedoči. Gospodine Čak, ispričajte poroti svoju verziju događaja. Da, izašao sam u šetnicu. Dobar dan cveće, dobar dan nebo, dobar dan kamenje. Zdravo kvakva. O, kvakva, sav si razbucan. Da ti pomognem. Nisam neki majstor, ali želim dobro. Nemoj da se zahvaljuješ, to je prirodno. Eto, ja sam hteo da pomognem, a okrivljen sam. Članovi porote, suočeni sa svim ovim činjenicama,
Vi ste zanemeli. Šak, ti kažeš da nisi kriv. Ali u tom slučaju, gde je osumnjičeni, ne vidim ovde nikoga osim tebe. Imam teoriju. Mi smo suočeni sa žabicom koja se na najmanji znak sukoba transformiše u ogromnu besnu žabetinu, u čudovište gladno nasilja i spremno na sve. Zar ne? Šta imaš da kažeš u svoju odbranu? Upravo je, ne sjećam se uvek šta radim kad se naljutim. Hej, zašto ne pustiš crtane filmove? Čekaj, žabo, kud si krenuo? Ako sam opasan za svoje drugare, treba da napustim smeh u zemlji zauvek, zauvek. Hej, vrati se, ti nemaš veze s ovim što se dogodilo, ja sam istranžirao patku. Krivica okrivljenog je dokazana! A? Zahtevam maksimalnu kaznu! Prihvaćeno! Velike batine! Ti si loš gubitnik, Čak! Jako, jako loš gubitnik! Smejte se, izdajnici.